ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas neću snimati ništa novo, ali snimio sam jedan video. Rekao sam da ću napraviti novi YouTube kanal koji će se zvati Braća Nača Games. Sad sam ga napravio, već sam izbacio jedan novi video. To je trebao biti jedan video, ali nisam znao kako da ih spojim, pa su stvari dva videa, ali treba bude jedan samo. Evo, sad ću vam pokazati moj novi YouTube kanal. Evo ovako, ko ljudi znaju moj novi YouTube kanal, zove se Braća Nača Games, nisam menjao sliku, sve je isto. Jedino sada da se zove Braća Nača, zove sad Braća Nača Games. Znači sad imam dva YouTube kanala. Već sam izbacio jedan video koji je o Fortniteu, tako ću reći samo. Zato sada kad pogledate ovaj video, idite odmah na YouTube i ukucajte Braća Nača Games i možda vam izbaci. To ne možda, nego će vam naravno izbaciti. Možda neće biti prvi, ali tako, naćete ga vi 100%. I doviđenja. I poz.